izmamiti osmeh, ulepšati dan, podići raspoloženje. Neki ljudi to prosto umeju, prosto je to nekima u prirodi. Uopšte ne moraju da se trude, takva energija jednostavno isijava iz njih. Znate, neki lavovi pokažu zube tako što nabace osmeh. Lavovske priče nisu prazne. Napunite čaše i krećemo! Vaš domaćin, Nenad Jezdić! Dami i gospodo, dragi prijatelji, pozdravimo jednim velikim osmehom mog kolegu, prijatelja, brata, partnera, filmskog brata, gospodina Andriju Miloševića. Andrija, dobro mi je došao. Bolje te našao. Hvala ti što si došao. Znam da radiš puno, znam koliko vremena provodiš u profesionalnim, u strogo profesionalnim obavezama. Sve znaš, isto to radiš, tako da eto. Evo ga, ovo je jedno za tebe, bato. Hoćemo od početka, kaže. Ajde, kako god ti hoćeš. Kaže, kako ćemo, ajmo od početka i svojim rečima. Ajde. Pa čutno je malo, znaš. Kroz mi je bizarna situacija. Intervjuišeš, razumiješ, a ja treba da te... Sad sam ja kao voditelj. Ti si prvi ušao u ovu priču. Ti si prvi počeo da radiš ovo. Sad sam ja kao neki voditelj, ja sam tu neki moderator. Tebe sam pozvao u goste. Malo mi je bizarna situacija. Da, pa i meni kao jako daš... Ali mislim da je dragoceno da ljudi ispričaju svoje lavovske priče. Mislim da je dragoceno da ljudi i neko drugo lice svoje pokažu, a ja sam duboko uveren i duboko sam siguran da poznajem to tvoje drugo lice. Ja te znam od početka našeg, što kažu, ne znam kakav si. A kada je tebi, kada ti je... kada ti je dijagnostikovan? Kada su ti ga našli? Humor! Kada su ti našli humor? Da. Ne znam. Ne znam. Ja sam ja bio kao klinac, ono, znaš, tako, baba me vozila vazda tamo, vamo, jesu, pošto sam ja kod babe odrastao. I onda sam se tamo šalio, se sve družio s ovim matorcima tamo, zato što su sve ostali djedovi babe gore po planinama, razumeš? I onda nije bilo ništa ovo mlado, ništa. Nego mi ovi nemlji smo bili, mi smo bili čobani, a ovi matori su, ono, tamo kako kosili. Kako sam babama? Sve, a staću, znaš, jer baba, ja sam sve mali, si bača, baba... Bačao si na babu sve, sve na babu, šta sve, se primi, primi? Zato što baba me, znaš, ono, puštala da ja radim šta hoću. I onda je meni baba bila top, razumije. I onda tako, sve onda mi ona prepričavala ja o šta sam ja pričao nekad kad sam bio mali, pa su se oni smijali, tako. Tako da, prvi moj humor mi je dijagnostikovala moja baba. Kada ti je dijagnostikovala? Moja baba je u stvari doktor za humor. Pa, dok. I to je bilo tamo 86. A u školi, kaži mi? A u školi, pa... Posle si u školi to i infekcija te uhvatila, jeli? Nije, znaš šta, u školi sam imao, imali smo dramsku sekciju. Tad je još uvijek ta dramska sekcija, literalna sekcija, tako dalje, nešto značila. Pa su u školi, kad uđeš u dramsku sekciju, to je bilo nešto izvanredno. I onda smo, pošto sam bio i u toj recitatorskoj, da kažemo, sekciji, u toj nekoj dramskoj, gdje smo za dan škole igrali predstave, onda je to bilo vrlo značajno, znaš. Ali tad mnogih tih stvari se i ne sjećam, tako da prošlo mi je vrlo brzo. Ali je bilo značajno i za devojčice, vjerovatno. Pa bilo je, bilo. Iz tih generacija. Jeste, pa ja stalno pominjem Sandru, jednu moju prvu ljubav iz prvog razreda drugog osnovne škole, jer sam ja nešto poljubio u glavu, ona me gađala dnevnikom jer je bio na stolu pa me udarila po glavi. Tako da smo oboje jedno drugom uputili tu prvu ljubavnu tranš. U koju si išao srednju školu? Srednju školu muzičku u Podgorici. E, znaš za tu priču, kad su pitali, studenti glume su pričali o umetnosti uopšte. I neko je od studenta rekao, mislim, profesoru Milenku Maričiću, kaže, nijedna umetnost kao muzika. Oni se kaže, da, kaže, i gluma kada je kao muzika. Da, evo upravo. Ja sam pevao na horu isto. A isto, prvo sam u horu. Jesi navikao ljude na to da kad te vide da moraju podobozno da se smeju, da moraju da te opterećuje? Pa jest, opterećuje me to dosta, ali ljudi su navikli nekako i onda, znaš, oni, čak i ovi ljudi neki koji su kao malo, ajde, onako snebivaju se i malo, ajde, imaju neku dozu tolerancije u smislu kao, ajde, čovek je tu, neću odmah da ga sada napadnem i oni posle određenog vremena kaže, brata, kako ono, a šta ovo, da li bi mogao da nam kažeš, da li bi mogao? I to jeste malo onako, kako kažem, u jednom trenutku se osjetite kao dežurni klovn i to naravno da te to opterećuje. Posebno sa godinama već koje ja imam, znači ja već imam sad 40 godina, onda sad se bavim književnostom za decu, to deca jako vole, ušao sam u jedan potpuno drugi svet koji mene opčinjava, koji me sada potpuno u jednom drugom smeru vodi. Recimo sad imao sam ovu promociju ove moje dečje knjige Kišni glistac i onda mi je bio tu Ljubivoj Ršumović. Kišni glistac? Da, Kišni glistac. Glistac? Da, to je
Vrlo specifično sam ja to napisao, iako nisam razmišljao tada o tome. Ja sam ga pisao o smercu, što je srpska epika. Dakle, epska poezija je pisana o smercu. Prospi, tako je, prospi, a ja prospi sam ga... Baci malo za djeco. Pa nije, pa to baci znaju... Baci malo za očeve djece i za mame. Pusti. Ne, pa ja sam... I onda sam tu ubacio i tih nekih slengova i žargona koje danas moderno dete razume. I onda su me zvali sa filološkog fakulteta studenti da mi kažu da rade rad na temu na Toma. Na temu toga. I onda su mi sve ono eksplikaciju napravili šta je to. I ja čitam ono i kažem, Mučović, šta sam ja napisao, nisam ni znao da je to... Da je to tako. Tako da dobro, onda Ršom počeo sam sa njim priču, zato što on ipak, ajde kažemo, jedan čovjek koji je, jeli parametar za neku dečiju književnost, jedan čovjek koji je ozbiljna jedna legenda, jedan simbol dečije književnosti, jedan sjajan pisac. I onda sam mu rekao, vidi Ršom, ja moram tebe da zagrlim. On kaže, što me stalno grliš, onako mrgu. Ja rekao, zato je, što je to jedinstvena prilika da zagrlim svoje detinjstvo. Ti, brat. Razumeš? I onda kad sam to osjetio, kad sam izašao, ajde kažem, neke svoje pod navodnicima, to sad ovi life coachovi vole zovu sigurne zone. Onda sam, kad sam ušao u tu svoju nesigurnu zonu, osjetio sam se jako lepo, mogu ti reći. Ja se najlepše osjećam u nesigurnoj zoni. Pa da. Jer sigurna zona jer je... to sam ja. To je moja percepcija da je to kao sigurna zona, ali nesigurna zona je onda gde treba da reaguješ, gde treba da se snalaziš, gde... Pa ne, sad pišem jedno isto... A zašto sam ja siguran kad si ti u pitanju? Sad moram da ti nešto sam razmišljao kad si dao potvrdu da ćeš doći ovde na ove naše razgovore. Ja sam razmišljao da ljudi stvarno treba da čuju, da li od mene ili od bilo koga drugog, ko komunicira sa tobom. Kad god sam s tobom nešto razgovarao, kad god smo nešto snimali, kad god smo nešto komunicirali, da li smo bili u kadru, da li smo bili poluduhoviti, neduhoviti ili ekstremno duhoviti, kad god smo o životu pričali, ja sam s tobom razgovarao i završavao promišljanje o tebi. On je pošten čovek, on je dobar dečko, on je dobar, on je tačan momak i tačan čovek, što kažu gore ovi moji, tamo gde ja većinu vremena sve provodim. Ti si nekako tačan čovek. Pa ja nisam osetio ona iskušenja, ona banalna iskušenja ovog sveta i ovog života koji mi živimo. Da. Nikad se toga. Da. Pa dobro, ja sam u... Zato je jedna lepa, onako, lavovska, ozbiljna osobina. Pa znaš šta, moj otac, recimo, nije mnogo bio s nama tako u kući tu i nismo mi sad mnogo komunicirali i pričali, iako je bio jedan sjajan tip i čovek dobar i divan i domaćin i sve. Ali samo što pamtim od njega je kad mi je rekao, ne smeš uzeti slamku s tuđe livade. Da. Znaš, e sad, ta rečenica neko možda zvuči ovako i onako i za to me baš briga, ali je to toliko višeslojno i toliko bilo značajno za mene i za moj karakter, da ja, pošto sam, znaš što ima u pravoslavlju sihazam, to tihovanje u kom ta spoznaja o smrti te čini budnim. Sećanje na smrt, tako zvano. Tako je. Te čini budnim i održate. I onda sam ja u nekom periodu svog života, tako laički sam došao do toga, do te neke samospoznaje, onda sam rekao sebi, čekaj bre, onako umirem. Biću dobar prema ljudima, neću da se ponašam onako kako sad ova fashion i ova moda kako nam nameće sad ako nisi otišao jedne godine na more, život je besmislen, ili ako nisi spojio košulju i čarape, ti si budala. Da. Nego ću ja da živim po mojim nekim adetima i onako kako ja želim i kako ja hoću i onako kako su me učili i kako su moji stari živjeli, jer ja vidim da danas svi oni su ostali ljudi i umrli su kao ljudi ovi što su... Znači, nećeraj stoku u tuđu livadu. Tako je. I ne treba. I poštovati ljude, razumeti ljude. E, sad bih ja tebe da nešto pita. Kako izgleda taj put i kako izgleda taj razvoj od lavića, od male, od zverčice male, pa do zveri i do lava glumačkog, do lava duhovitosti, života, malo pre smo čuli, neke časti, iskonske i poštenja. Prijemni ispit, ili tako? Prijemni ispit. Uveče sam uveče pročitao što sam našao kod babe u biblioteci. Pročitao sam Proljeća Ivana Galeba, nisam znao šta je to. Samo sam uzeo neki monolog koji sam na kraju izmislio, pa mi je Minja Dedić rekao da jedem govna. A čekaj, nemoguće da baš ni sa kim nisi radi ništa. Ništa. Niko ti nije rekao, imaćeš recitaciju, imaćeš dramski monolog, imaćeš... Ja sam prvu predstavu pogledao posle prve godine. Školu. Za taj podatak znam, ali me zanima što ti je rekao, ti si kod Bora bio, tako? Bora mi je rekao, šta ti je rekao Boro Stipanović? Pa ne, rekli su mi da su me primili zbog toga što su mislili da se više neću pojaviti, a Boro je tvrdio da on prepozna studenta kako ga vidi da ulazi na vrata, da je to, da on... Koliko ti traja prijemni? Kao i svima.
koliko to trebalo, 20 minuta, 20 minuta, pol sata. Sigurno si imao neke dobre imitacije? Nemam, ja ne znam da imitiram. Ja sam izmišljao imitacije. Pošto nisam znao imitacije, ja sam ih izmišljao licu mjesta. Šta je teže, biti i smisliti to duhovito ili realizovati to duhovito? Jedno i drugo je teško, užas. Mislim da jedno i drugo je jako teško. Da. I smisliti, treba i da smisliš. A opet treba i da ga izneseš. Mislim, ću kažem, jedno bez drugog ne može. A gdje je mera? A, mera? Pa ne znam, sve zavisi do čoveka. Sve zavisi do čoveka. Ja mere nemam, recimo, razumeš, ali opet i negde nalazim, što sam stariji, više je nalazim. Ko ti je rekao da nemaš mera? Pa ne, ali šta će mi? Ko ti je rekao da nemaš meru? Ko je taj koji se prvi koji se usudio da ti to kaže? Čekaj, to mi je prvo mi je rekao Boro Stjepanović me na akademiji, svi su pisali seminarski rad, a ja sam pisao seminarski rad, recimo gluma kao ne znam šta je on. A znaš kako se zvao moj seminarski rad? Ne. Gluma kao praseće valjanje u blatu. Dobro. A to mi je bio naslov. Znači bez mera. Ja sam branio tu svoju nemeru. Sad ću da ti bacim nešto onako u lice, pa, ali baš hoću da iskoristim ovaj razgovor, bez obzira što je sve u ovim okolnostima. Ti, kad još malo meru budeš glumački savladao i kako bih ti rekao, pobedio, ti ćeš ozbiljne dramske uloge igrati. Pa dobro, doći to. Ja to osjećam. Ja to osjećam. Ja osjećam. I ja isto. I rekao sam ti to i privatno. Jeste, i... jeste. To je neka metamorfoza koja se dešava. Sad si me pitao šta je taj put. Taj put je upornost. Da. I taj put je, jeste žrtva. Nema bez žrtve. I što jednom sam pročitao, ajde, sad citiram Nikitu Mihalkova, on je napisao neki svoj manifest koji je tako deljen među svima nama. A sve je od Stanislavskog opet. Da, sve, naravno, da. Da Stanislavskog. On kaže, svaki dobar čovek mora da bude pomalo konzervativan. Da. To konzervativno koje je danas tako postalo tabu, gde svi to potom, jesmo, svi sve može. Na, skinem se, go, idem, imaš YouTube, imaš internet, imaš reality, imaš ovo, imaš to, nebitno. Sve se dešava, svašta se dešava i sve je moguće. E ta mala doza konzervativnosti možda može da te sačuva da ostaneš čovek. U suprotnom, ti više ne znaš šta si. Ti onda, prijatelju moj sem, imaš neko ime, neko prezime, neki JMBG građana. Da. Sve ostalo je nebitno jer imaš 100.000 takvih istih kao što si ti. A mi smo napravljeni da smo različiti. Ali vidi, neka te teši to što kažu da je stvar intelekta duhovitost, ljudska sklonost, čovekova sklonost ka duhovitosti je stvar intelekta. Pa jeste, upravo si, ali samo da ti kažem, definicija modernog intelektualca po Arturu Clarku, a ja ga obožavam, je to je čovek čije obrazovanje znatno prevazilazi njegovu inteligenciju. Dakle, vrlo je to danas sve tako izmešano da, ne samo izmešano, nego je postalo besmisleno. Da. Znaš, onda recimo, sad se vraćam na ovu dečiju poeziju, ću ti kažem samo da kada sam prvi put to na internetu objavio, na tom mom kanalu koji nije kanal kao i svaki drugi, nego je kanal koji ima, eto i taj moment, ljudi su bili šokirani. Ali je gomila majki i gomila dece reklo, aoj čoveče, hvala ti, pa ovo je fantastično, evo daj da svom detetu nešto izrecite, nebitno što sam to ja. Ja sam na svojoj promociji, knjige, uzeo knjigu jednog malog Carevića, Carević se preziva momak, da. Fantastičan, ima 18 godina, piše fenomenalno dečiju poeziju i rekao sam, ja nisam danas ovde da promovišem sebe, da. Nego da iskoristim sebe da promovišem ovog dečka, da. Jednog predivnog malog pisca i da promovišem kompletnu književnost i da ljude nekako motivišem da pišu. Hoću da ti kažem tu vrstu širine, kada čovek ne shvata kao širinu, nego kao shvata kao deo svoga bića i kada ti to nije problem. I kada ti više nisi sebi toliko važan, tog momenta ti počinješ da napreduješ kao čovek, da. I da se baviš pravim stvarima. Ko te zasmejava, ko je po tebi duhovit? Jel te rasplače? Šta te rasplače? Šta te rastuži? Mnogo toga. Ajmo da potpuno obrnemo kako bi ti... Mnogo toga. Evo reći ti sad jednu stvar. Kad mi umre otac prije 5 godina, ja nisam na sahrani ništa ni plakao, niti sam ne znam šta, vrlo sam onako bio, ne znam, tako dalje. Onda je prošlo jedno 3 meseca i ja sam gledao neki film. Bio sam sam kod kuće i gledao sam jedan film o jednom čoveku koji ima rak, pa je, ne znam, nija familija, njegov je tako vrlo dobar film. Ja sam toliko krenuo da plačem i da ridam. To je trajalo 45 minuta. I ja sam negde na pola tog plakanja shvatio da ja plačem za njim. Da. Znači, nekako smo, da kažem, tako i vaspitani možda smo tako i videli naše roditelje koji na takav način to trpe.
razumeš, sve nedaće, neke životne tragedije i tako dalje, jer mi prvo što čujemo je tragedija, vrlo se lako naviknemo na teške reči. Da. Znaš, pa tek ovo ostalo nam prolazi. Znaš, to je nešto kao normalno, znaš. Da. A na ovo teško se naviknemo i onda sam tu shvatio da eto, prosto možda je to nešto što, neko korenje. Da. To je možda to iz tog korenja nekog koje te drži i koje te, znaš. Malo ljudi zna koliko si ti zapravo preduzetnički nastrojen i raspoložen. Ljudi misle da je lako napraviti, napisati, osmisliti, postaviti na scenu, a onda to izbrojati 200 puta, 200 večeri ili 300 večeri. Kaži li nešto o tome što ti radiš sa kolegom našim, Viktorom Savićem? Pozorište na brdu, teatar na brdu. Da. Vidi, to je bio moj san odavno. Da. Odavno, stvarno. Ovo se sada desilo, opština. To je lavovska priča, kako bi ti rekao? Vidi, pa to jeste. Ljudi iz opštine Čukarica su... U moru ludila imamo kolegu tako Andriju je. Miloševića, koji je gore renovirao, napravio, ozvučio, to je grad renovirao, osvetlio. A oni su dobro me zvali da ja to u namenu postavim, odnosno da ga napravim. Tako je, terijanica cijele jeste, priče. Jeste. Dobro. Ljudi iz opštine su to htjeli, oni su me zvali, Viktora i mene, rekli, momci, mi imamo praznu salu, hoćete li? Viktor me gleda ovako, brate, ja znam da ti to si hteo. Ja rekao, ja hoću da crknem. Znao sam šta hoću da radim i kako hoću da radim. Svi su ti, znaš, danas naše kolege, mnogo se radi. Nikad se više nije radilo da u produkciji kod nas. Vi danas više skoro pa i nemate nezaposlenog glumca, mislim. Da. To mora se kaže. I mi, svi su krenuli da rade produkciju. I glumci se bave produkcijom i tako dalje. Televizijskom, izvini, nisi ti. Pokazuješ mene, a ja televizijskom, to, ja se godinama opirem. Da, pa to ti kažem. I ja se opirem tome. Da. I ja sam rekao, čekaj, bre, ja nisam televizijski producent, ne umem to da radim. Ja znam pozorište. Ja sam u tome rođen. Da. Pozorište je moje hram, moje nešto najlepše. Najlepše trenutke sam doživio u pozorištu. To me duhovno nekako, približava me Bogu, bukvalno. Zato što, ti, ja imam utisak, ti igraš za ljude. Ti, da. Ti si spomenuo reč klovn, ali postoji nešto što je čini mi se, definicija, viša definicija klovna. Narodni klovn. Tako je. To nije lako. Je. Nije to lako. Narodni glumac, nije to lako. Zaslužiti status narodnog glumca, narodnog klovna, to su teške discipline. Jeste, ali ljudi to ne shvataju. Nema, ja se nisam libio i nema mesta, mestašca, opštine, mesne zajednice u Srbiji u kojoj nisam bio. Ja sam ulazio u sale gde od 70. neke godine niko nije ulazio, pa onda, ne znam, nija po 200 metara ovako klinci stoje da te vide. Sve koliko lepo kad se liši pozorište elitizma nekog. Tako je, kad se liši pa toga. Pa kad odeš u Šilovo. Cile je otišno u Šilovo. Tako je, pa Šilovo ili Plan Dižde. Ne znam, nija sad ima gomila tih mesta. Ja sam jednom došao, čoveče, ispred me čekao folklor sa hlebom i solju. Da. Bilo me sramota jer sam ja takav čovek, ne zbog njih, nego zbog mene, u smislu, ja ovo ne zaslužujem. Ovoliku čast. Da. Ali sam ja to, ajde, otišao tamo, oni su mi to dali, neka divna deca iz nekog malog mesta. Razumeš, koje bi verovatno danas u modernom svetu, u velikim gradovima, šutnuli kao nešto što nije po normama, razumeš, 21. veka u kom je, gde normi i nema, ili već ne znam šta, ili gde jedan parametar su pare. A svi se naravno busaju da su i pošteni. Jer nikad više nego u poslednjih 10 godina nisam čuo reč poštenje. Da. Nikad više, nikada manje nije bilo. I nikada više puta nisam čuo reč, sledeću, ja sve kažem u oči što mislim. Razumeš? To kad čujem, preselim se u drugu kafanu, direktno. Ja sve kažem u oči što mislim, a pričam ti iza leđa. Da. Pa mislim, hoću ti kažem, znaš, potreba je ljudi da govore ono da što ne rade. Da. A ovo bilo bi bolje suprotno. Da radiš to i da živiš to, onda više nemaš potrebu da tome pričaš. A zašto je komedija naš žanr? Je to u narodu? U narodu je to. Kad ljudi dođu na sahranu, makoliko da žale, on uđe u kapelu, izjavi saučešće, ne znam ni ovo, ono, i plače, i sve iskreno. Ništa tu nema neiskreno. Ali kad ode malo tamo dalje, posle nekih 10 minuta tu sretne jednog prijatelja, drugog prijatelja, porodio, ne znam nije, i već neki blagi osmeh i neki, ne znam nije. Ja sam tako stajao u tom redu i moj burazer gleda ovako, razumeš, ono se tamo neki ljudi malo nasmejali, tako da ja kažem, burazeru, nemoj. Naši ljudi sa osmehom žale. Da. Otuda naša komedija. Da. Nije naša komedija iz bezbrižnosti. Naša komedija iz muke. Da. Zato smo mi bežimo u komediju, nam i komediju ne privlačimo, mi u nju bežimo. Da. Naša komedija je uvek iz tragedije, naša komedija je uvek iz drame.
Da. To smo mi. Ja mislim da je to zbog toga. I inače i ceo naš onaj dramski opus je takav. Uvek je to iz teške muke komedije. Ti si dosta radio u pozorištu kad si došao za Beograd. Ja znam i kad si došao za Beograd. Nećemo te delikatnosti da pričamo. Nisu, zašto? Ja sam bio mlad glumac i moram da kažem zbog ljudi kakav si ti kralj. Ne, ali to si uvek imao. Ti si tek sa tvojom ženom tad bio, iznajmili ste stan, ne znam gde ste bili, da li Novi Beograd ili nemam pojma. Ja sam izašao iz ateljeja, ujutro je neko bilo i onda me je on pitao, sad ću u kameru da kažem to, onda me pitao, kaže, jesi gladan, ali bukvalno ovako. Ja rekao, pa jesam, aj sam. Ispržio mi jaja, višle, imao si samo dušek neki u dnevnoj, sećaš se u dnevnoj sobi. Ali radili smo u jugoslovenskom dramskom. Radili smo u jugoslovenskom, to je 97. godina. Jest. Nahrani me čovek, napi me, najede me i kaže, aj sad, pali. A dobro. I eto, to je. Sećam se toga, ali si ti imao jedan lep uspeh, jednu lepu genezu si ti posle toga izgurao i u pozorištu jednom i drugom i trećim. Dosta si radio. Čoveče, prva predstava Rade Marković. Da. Ma, i to stari Rade Marković, razumeš, pa bila Mira Karjanović, pa bila ovaj Voja Brajović, pa ne znam. Pa onda u drugoj predstavi, ovo gde smo ti i ja igrali, pozivio Ljuba Tadić. Da. Danas je to Gorski malo jedan, ljudima, ne mogu ja da sad opišem, recimo, mladim glumcima, nivo poštovanja koje smo mi imali prema Petru Kralju, Ljubi Tadiću, ne znam, ja sam 96. čoveča imao dve scene sa Batom Stojkovićem u filmu. Ja sam drhtao. Jes. I ja sam, ovo ću da kažem, da vratim, da poentiram samo da sam ostao sa tim poštovanjem prema našim glumcima, prema Miri Banjac, prema Ceci Bojković, recimo Ceca uđe na set, ja odmah ustajem. To mi je prvi impuls. Vidio sam to. Da ona sedne. Razumeš, a ja da stojim, to je meni normalno. Ko ti predstavlja uzor u životu? Iskreno onako, ili ima, postoji li neki uzor? Ne mora da bude neko... Pa iskreno, reći ću ti sada, majka, pokojna. Da. Jer sad, tek kad malo onako sa distance vidim nju, koliko je... Stalno sam joj govorio, nemoj da si, to si toliko dobra prema svima. Zašto toliko... Svako može da dođe da ti nešto traži, će sve da mu daš i da učiniš. Andrija, i da zoveš. Andrija, da... ti si na mamu. Znači. A onda sam sada shvatio, pa ja moram takav da budem. Da. Tako se mora živjeti. Tako se mora živjeti da bi mi nešto napravili ili u društvenom smislu ili u smislu ove zemlje. Znači, moramo... Najviše, brate, u duhovima. Moramo biti dobri. Najviše u duhovima sebi. Sve to što sad pričaš i sve o što se priča, ništa se ne bi desilo da nisi bio spreman da radiš na sebi. Pa da, a moraš. Da je to najveća bitka koju moraš, jer mi smo i lav treba da dobije sa sobom i sa drugim. Šta za tebe kafana predstavlja? Tebi bitna kafana u životu? Da li te anegdote kafanske ispunjavaju? Pa iskreno ti kažem, više imam anegdota i anegdote pozorišne me ispunjavaju. Da, i to je kafana. Kafanske, pa da, i to je donekle bifeji naši i tako dalje. Ali kafana kao kafana mi prija. Znaš, prijam. Da. Ali nije nešto sad što mi je, znaš, iznad pozorišta, recimo, da ti sad pričam o tome. Više mi pozorište, ako me išta vezuje za nešto što mi je tako romantično... Da li te kafana inspiriše ka duhovitostima? Da li te... Ne. Da. Ne, život, ljudi. Ja volim s narodom da se družim. Samo ljudi i prepoznavanje. Ljudi, brate, prepoznavanje ovog sveta. Žena koja radi na trafici, kasirka, čovjek koji vozi traktor, ovaj što čiste ulice. Malo sam se puta s njima vozio onim kamionom i s njima pevao i tako dalje u 6 ujutru. Znači, volim običnog čoveka, volim s njim jer ja sam to. Ja odatle izlazim, ja sam takav. Da. Volim kad odem negdje, recimo, pa igramo predstavu, ja više volim da se družim s tim ljudima tu, koji su odatle, pa s njima da odem negde u kafanu, pa da sednem, pa da mi oni pričaju njihovu muku, nego da, da izigravam nešto. Ja verujem, duboko verujem u svet duhovitosti, u svet komičnosti manje, ali duhovito je, jako inspirativno, jako lepo. Tebi, brate, puno hvala što si ti jednu drugu dimenziju svog sveta podelio sa mnom i što si nekako ti meni večeras učinio veliko zadovoljstvo da ljudi pogotovo ljudi koji će ovo gledati da čuju da je Andrija jedan ozbiljan čovek, prilježan čovek, vredan čovek, odan prijatelj, dobar brat, dobar kolega i u budućnosti još bolji i još veći dramski glumac. Od srca hvala ti to Lazaru, želim, zato što ja nekako mislim da ti baš to... Šta ja tebi pripadam. Da poželim, ti sve dobije. Ne, mogu, ništa ti meni. Samo zdravlje, vidi. Sve si postigo. Vidi, samo nije, ne, ka? Samo zdravlje. Eto, ja ti želim dobro zdravlje i dobru maštu, ti želim i dobru inspiraciju i hvala ti što si... I da radimo zajedno. Da ne kažem nešto drugo, Bože, zdravlje sam. Biće. E,
Tako. Andrija, brate, hvala ti za dobro raspoloženje, hvala ti za tvoje duhovitosti, hvala ti za svaki naš osmeh. Ja ti se posebno zahvaljujem za lavovsku otvorenost, za lavovsku iskrenost koju su neki od nas večeras prvi put čuli. Ovo su bile lavovske priče, one nikad nisu prazne i šta da vam kažem, izvolite pa svratite.